Pozdrav svima, u ovom videu radimo trougao, tačnije odnos stranica u trouglu. Ako je objem trougla 15 cm i jedna stranica 6 cm, kolike mogu biti druge dve stranice? Imamo da su stranice A, B i C, dakle njihovi merni brojevi su prirodni brojevi. Dakle, ono što je dato u zadatku jeste da je obim ovog trougla 15 cm i da je jedna stranica, ja ću je obeležiti sa A, 6 cm. Ono što mi treba da odredimo jeste stranice B i C. Obim predstavlja zbir dužina svih stranica, tako da ćemo obim u ovom trouglu izračunati kao A plus B plus C. Nama je u zadatku obim dat, pa ću ja ovde umesto obima da pišem 15 je jednako, imamo stranicu A, to je 6, i ostaje nam plus B plus C. Iz ovoga mi možemo da izračunamo koliko to iznosi B plus C. Dakle, B plus C ćemo dobiti kad od 15 oduzmemo 6, odnosno imat ćemo da je B plus C jednako 9 cm. Dakle, ovo je ono što možemo da izračunamo iz obima i poznate jedne stranice. Dakle, imamo zbir druge dve stranice. Ono što znamo u odnosu stranica u trouglu jeste da jedna stranica mora biti manja od zbira druge dve, odnosno veća od apsolutne vrednosti njihove razlike. Isto to važi i za stranicu B, dakle ona treba da bude manja od A plus C, da bude veća od apsolutne vrednosti A minus C i na kraju stranica C mora da bude manja od A plus B i veća od apsolutne vrednosti razlike A minus B. Dakle, ovo su pravila koja mora da se znaju. E sad, mi imamo stranicu A, ona iznosi 6 cm i imamo B plus C. B plus C je nama 9 cm, imamo da je 6. Dakle, 6 je manje od 9, to je tačno, tako da ovakav trougao postoji. Znači, ostaje nam samo da još odredimo koje su mogućnosti za B i C. Dakle, neće biti samo jednog rešenja, nego imamo više mogućnosti. Prva mogućnost je, dakle, B plus C je 9, recimo B može da bude, dakle, stavit ću ovako B, C i ovde stavimo A. Pošto je B plus C 9, recimo možemo za B da uzmemo 1, za C 8, A će svakako biti 6. Druga mogućnost, uzet ćemo 2, 7, dakle zbir mora da bude 9 za B plus C, a znamo uvek je 6. Treća mogućnost je 3, 6, 6. Četvrta mogućnost bit će 4, 5, 6. E sad, peta mogućnost bi bila samo da okrenemo, da B bude 5, a C da bude 4, a to je već isto kao i ovo. Ako važi ovo pod rednim brojem 4, važit će i obrnuto. Dakle, ukoliko B može da bude 4, a C je 5, onda će i moći i obrnuto. B da bude 5, a C da bude 4. Pa hajmo da proverimo sve ovo. Dakle, da proveru ne treba da radimo sve ove tri. Vi na kontrolnom, ukoliko dobijete ovakav zadatak, možda bi i bilo bolje da odradite sve ove tri ukoliko to vaši nastavnici traže. A za sigurno znamo da ukoliko stavimo najdužu stranicu u sredini, onda će svakako biti ispravno. Dakle, ja ovde sad uzimam C u sredini i stavit ću ovako 8. Dakle, stavljamo tu najdužu stranicu u sredini da bismo bili sigurni da ne bi proveravali sva ova tri pravila. Ovde nam ostaje B plus A, odnosno bit će 1 plus 6, a ovde imamo apsolutno 1 minus 6. I ovde dobijem da je 8 manje od 7, 1 minus 6 je minus 5, odnosno apsolutno bit će samo 5. I već vidim da ovo nije tačno. Zašto? Zato što 8 nije manje od 7. Tako da ovakav trougao pod rednim brojem 1 nije moguć.
Proveravamo sad redni broj 2, najduža stranica je C opet, dakle stavljamo 7 u sredini ovog puta. B je 2, A je 6, dakle imamo 2 plus 6, a ovdje imamo apsolutno 2 minus 6. To je minus 4, bit će 4, je manje od 7, to je tačno, manje od 8. 7 je manje od 8, 4 je manje od 7, dakle ovo je tačno, tako da ovakva mogućnost postoji. I sad imamo pod rednim brojem 3, 3, 6, 6, stavljamo 6 u sredini, ovdje imamo 3 plus 6, ovdje imamo apsolutno 3 minus 6, ovdje će biti 3, dakle dobijemo minus 3, apsolutno minus 3 je 3, ovdje imamo 6 i ovdje imamo 9. Još jedna tačna jednakost, tako da može da postoji i ovakav trougao. I na kraju imamo 6 u sredini, a ovdje imamo 4 plus 5 i apsolutno 4 minus 5. 6, ovdje ide 9 i ovdje imamo minus 1, odnosno 1. Dakle, i ovo je tačno. Šta ovo znači? To znači da prihvatamo ove tri mogućnosti. E sad, dakle, B može da bude 2, C može da bude 7, naravno može i obrnuto, može C da bude 2, a B da bude 7. Dakle, ovo bi bila prva, ovo bi bila druga, imamo treći, 3 i 6, dakle B je jednako 3, C je jednako 6, naravno imamo i obrnuto, C je jednako 6, B je jednako 3. Peta mogućnost, zapisat ćemo je ovdje, dakle imamo 4 i 5, je li tako? B je jednako 4, C je jednako 5. I obrnuto će biti šesta mogućnost, C je jednako ovog puta 4, a B je jednako 5. Dakle, imamo šest mogućnosti za stranice B i C. I to je kraj ovog zadatka.